Dobrodošli na kanal Darko Patić. Danas pričam znači o jednom konverteru, odnosno o konverteru koji pretvara znači HDMI signal u VGA, odnosno ne HDMI signal u VGA, nego recimo uređaje kao što je Xbox ovaj Series S. Znači on ima samo HDMI. Sad ćemo pokažemo. Znači on ima samo HDMI izlaz. A želite recimo da ovakav uređaj povežete sa monitorom ili nekim starijim LCD monitorom ili CRT monitorom koji ima samo VGA na sebi, znači nema ništa drugo. Zašto je to bitno? Pa recimo neko sad ima novi uređaj, a ima recimo stari monitor, ne želi da ga baci jer je odličan, radi, i sad kako to povezati? U pitanju je nešto što sam ja tražio, jer ja se bavim inače, dosta često se bavim tim konzolama, popravkama i tako dalje, ono kad imam vremena. Inače, više naravno crtam štampane ploče, ali kad imam vremena radim dosta servis tih stvari i onda u suštini se dešava da sam imao problem gde korisnik ima samo taj monitor i sad me pita, ej, jel mogu neki konvertor da kupim ili neki prelaz sa HDMI-a na VGA? O čemu se radi? Znači, vama koji hoćete tako da povežete, treba aktivni HDMI konvertor. Šta znači aktivni? Znači, ovdje imamo... Znači, ovdje imamo HDMI ili HDMI, kako ga ko zove. Znači, vi ovdje imate HDMI, signal ulazi u konvertor i izlazi, znači, na VGA. VGA to je onaj plavi sa onim iglicama, ko ne zna. Znači, to je VGA, jer monitor, znači VGA vam je ovo. Naravno, ko ne zna, rekao da pokažem. Znači, vi imate HDMI, ulazi u konvertor i izlaz je VGA. Odnosno, i ovo nama je, znači, to vam je konvertor sa HDMI na VGA. Ja sam puno toga tražio, jer ima dosta i stvari koji ne rade. Znači, vi kupite i ono ne radi kako treba. Model koji sam ja našao da radi, i da radi kako treba, je ovaj. Možda ste ga i vidjeli. Znači, ovaj radi sigurno. I on bukvalo na AliExpressu sa free shippingom košta ni 2 eura bukvalno. Znači, imate i free shipping i sve manje od 2 eura košta. Znači, ovdje imate ulaz. Znači, HDMI, on ide u konzolu ili u neki uređaj koji ima samo HDMI. Preko VGA kabla povežete ovdje i to dalje ide u monitor. Znači, ovakav konvertor radi sigurno. Šta je jako bitno kad kupujete ovo za konvertor? Znači, bitno je da ima audio. Zašto? Zato što ovakvi uređaji uglavnom nemaju 3,5 mm činč. Odnosno, činč za zvučnike. Znači, faktički, evo, ja sam sad uzeo ovaj za sebe i gledam kako da povežem audio na taj monitor, međutim, nema. Vi iz HDMI auta, u stvari, imate i audio. Znači, HDMI prenosi i zvuk i sliku. Međutim, problem je što... Vi ako kupite konvertor bez audio, vi nećete imati zvuk. Znači, mora da postoji ovako jedna rupica, to je 3,5 mm, i ona služi da se onaj zeleni jack od zvučnika ubode tu i vi imate audio. Znači, što se tiče ovog modela, ovaj model radi savršeno. Znači, ovo je aktivni konvertor. Šta znači aktivni? On u sebi ima čip i kompletnu elektroniku koja radi prenos signala sa HDMI na VGA. Znači, nije ono prelaz pa su samo žice povezane,
nego bukvalno mora da ima čip, zato se zove aktivni konvertor i to morate tražiti. Jer ima puno tih stvari na internetu gdje imate bukvalno samo sa VGA, odnosno sa HDMI na VGA i to je to. Ali što se tiče povezivanja ovog, mora imati elektroniku u sebi, odnosno čip. Tako da, ja ću sada da povežem, znači vi ovdje imate, povezujete ovo normalno, ubacite ovdje. I ubacite VGA kabel. To se bukvalno ubaci tu. Ovdje nema šta puno da... I to je to u suštini. I sad to povezujemo na monitor. E sad, još jedna stvar. Kada to radite, često puta se dešava, to sam video isto i kod TV servisa, kada često dolaze sa sprženim HDMI-em na ploči. HDMI nije USB. Gdje vi možete tako da bodete uključeno i do. Znači, kod HDMI tih izlaza, znači ugasite monitor i struje, ugasite televizor, sve isključite, sačekajte malo pa onda kačite HDMI. Nemojte čupati i ubacivati HDMI kada je uređaj uključen. Znači dolazi do varničenja i spržit ćete HDMI ulaz i posle nemate ispravnu uređaj. Znači to važi za svaki uređaj koji ima na sebi HDMI. Znači sve poisključujete, povezujete pa onda uključite tek. Ja ću sada da pokažem konvertor, kako izgleda i šta da tražite, na šta da obratite pažnju i posle da vidite kako to radi. Evo, otprilike da vidite kako bi trebalo da izgleda. Ovo nije taj konvertor, ali otprilike da vidite, znači to je kompletna tu elektronika, ima znači ovaj čip ovdje, on je glavni koji vrši tu konverziju. Ovdje sad neko nešto prepravlja, ali u suštini da vidite da taj konvertor tako izgleda. Znači ovdje mu je VGA i odavde HDMI. Znači on u suštini ne može da bude samo spojen žicama, nego mora da ima čitavu elektroniku kako bi to radilo kako treba i naravno sa strane da ima audio, za audio change da može da se povežu zvučnici. Znači, taj konvertor je ovakav. Znači ovdje je taj HDMI compatible source device port to VGA display. Znači on izgleda ovako. U stvari vi ne morate baš ovaj da kupite, ali za ovaj sam ja lično siguran da će da radi. Vidite, HDMI to VGA. On je evo koliko je tu, koliko sam ja vidio, otprilike ni 2 eura neko. Što vidite, piše za PS3, PlayStation 3, Play Game, znači za laptop, za sve živo, Apple uređe. Stvarno radi, znači ja sam ga povezao na Xbox Series S, radi bez greške. Ljudi koji su mi pisali, kažu radi i na drugim konzolama i drugim uređajima. I sad naravno ovdje imamo i šemu, znači opet hoću da kažem, evo šema tako nekog uređaja, znači to je kompletna elektronika, vidite ovdje imamo kondenzatore, pa imamo taj neki čip, pa imamo te neke kontakte i ostalo. Znači to je kompletna elektronika i to nije neko povezivanje, to nije adapter, to je bukvalno konvertor, odnosno uređaj koji ima u sebi elektroniku, ima čip i koji radi u stvari prenos tog signala da vi možete sa HDMI-a da gledate na VGA monitor. I sad ću da pokažem još kakva je slika da vidite kako to radi kada ja uključim taj Xbox. Evo sad ću ja uključiti taj Xbox. Neće biti zvuka zato što nisam povezao zvučnike jer ih nemam. Sad on ovdje meni traži sliku. Evo ga. Znači zato što radi preko konvertora, a ovaj monitor ima više tih. Evo.
I lepo radi sve, znači slika je odlična. On ima više tih ulaza, ima i HDMI, VGA i sve to, i onda on dok nađe, zato se ponaša. Ali bukvalno vidimo ovdje da je sve kako treba, slika jako lepa, zvuk isto. Tako da ko nema rešenje, može da poveže preko tog konvertera. Tako da to je to, eto što sam teo da pokažem. Evo samo da isključim još jednom da vidite da je to sve kako treba. To je to što se toga tiče. Eto, teo sam samo da pokažem da taj konverter radi bez greške. Vama hvala puno što ste gledali ovaj video i do sljedećeg nekog videa. Pozdrav!